Poštovani građani Srbije, srpski narode, prethodnih dana i nedelja bili smo izloženi velikim pritiscima. Očekivali smo ih. Očekivali smo ih od svih onih koji su učestvovali u pokušaju stvaranja takozvanog nezavisnog Kosova. Očekivali smo ih od svih onih kojima ne pada lako činjenica da Srbija brzo i najbrže ekonomski napreduje u svojoj savremenoj istoriji. Očekivali smo ih od svih onih koji bi upravo zato želeli da Srbiju oslabe. Nismo ih očekivali od onih koji su nam uvek bili najbliži. Ali ovo danas što govorim, govorim onima koji sve to moraju da izdrže, a to su naši građani i to je srpski narod, ma gde da živi. I nije naša ni sramota ni krivica. I samo treba da držimo glavu visoko uzdignuto, da radimo što je moguće više, da se borimo još snažnije za svoju zemlju, za svoju Srbiju, za sve naše građane. Da odgovorimo na svaku optužbu, ali da i dalje gradimo mir i čuvamo stabilnost. Da nikoga ne vređamo i da nikome ne radimo ono što nama rade, a što se našem narodu nimalo ne dopada. Srbija će u narednim danima analizirati sve odluke crnogorskog parlamenta. Nećemo donositi ishitrena rešenja i ni na koji način nećemo vređati one koji su te odluke, a svakako protiv interesa Republike Srbije, donosili. Naše je da narodu u Crnoj Gori kažemo da smo uvek bili sa njima i da ćemo uvek biti sa njima, da mi bliže nemamo, da nikada niko neće moći da nas razdvoji, ali da ćemo prema onima koji su donosili političke odluke samo da bi napakostili Srbiji ili da bi učinili nešto protiv Srbije, umeti da se odnosimo baš onako kako to zaslužuju. Želim takođe da vam kažem da sve ono što smo postigli i ekonomski rast koji smo napravili ne znači ništa ako naše komšije i nama najbliži u regionu ne budu još bogatiji. Zato smo spremni da pomognemo i narodu u Crnoj Gori, i narodu u svim drugim zemljama u našem okruženju, spremni da investiramo, spremni da ulažemo u nove fabrike, spremni da pomognemo i ljudima u Nikšiću, i Beranu, i Bijelom Polju, i Pljevljima, i Podgorici, na Primorju, svuda, na svakom mestu. I zato nikada nećemo pozivati ljude da negde letuju ili ne letuju, ali ćemo umeti da napravimo odnos kakav je potreban, odnos kakav zaslužuju vlastodržci koji donose odluke nikada i ne konsultujući Srbiju, a te odluke se tiču Srbije i koje gledaju kako i na koji način da uvrede našu zemlju ili obeščaste naš narod. Za njih uvek ćemo imati pravi, adekvatan odgovor koji će biti miran, koji će biti takav da će neki da pomisle da je možda i kukavički, ali mi verujte da nikada neće biti udvorički i podanički. Jer mi nemamo gazde u stranim ambasadama, mi ih nemamo nigde. Naš jedini gazda, jedino kome jesmo sluge, to je srpski narod i građani Srbije. Građani Srbije, narode, glavu gore, imaćemo još rezolucije i deklaracija po regionu. Sve će biti prepisane britanske rezolucije i Saveta bezbednosti i neke druge rezolucije i svi će da govore kako to nije upereno protiv srpskog naroda, a svima vam je jasno zbog čega i protiv koga su donete, ali mi ćemo da nastavimo da razgovaramo sa svima, da radimo zajedno sa svima, da pokazujemo narodima u okruženju da sa njima želimo najbližu saradnju, a Srbiju, Srbiju u njenom usponu i njenom rastu niko neće moći da zaustavi. Napred Srbijo, i bit ćemo mnogo uspešniji nego što smo ikada bili. Živela Srbija!